nešto prašta. Ovo je glava kao. Gleda ovo grano. Fino. Gleda mina. Pa je to to, pazi ovo, gleda minu. Ma gleda mina gdje je mina. To mi je. Eno grobo kao. Pa što se kone streli. Ja sam možda ove iskaznice gotove. Ali vidiš sam ga stavio i da kaj si nisi tu. Kaj pa kao sad zrati. Ili oči mi to ovih 300 puno. Tražili smo to već. Sto! Nek se čuje da smo radili. Noć, kod nas je. Ovi put sam dola opet po nama tu. Pa je. Svi soda vodu nose. Te jeba. A moramo krenuti malo. Soda voda. Da, normalno. Ovo je odeljenje soda voda. Pružim jezik kad mi je teško, a? Te, Jesse, ne boj se. Napravi alkohol. Smijem mi puhat. Jesus.
celu dolinu snimit. I loviš u zračak sunce. Ja, da pravimo kršće da snimit. Tak, tak. Odmah ti vraći. Snimaj komarci. Veš ti odmah jedlam u vatnu vani. Veliku lovuću. Puri oni. Vidite što gašo puri, dobro. A je? A ne, tu. Na desno, do. Bravo, eno je. Pemti orijentaciju. Ha? Isti je. Pa ne su še ne. Jedna ponoć. Sunce snimi. Ponoć ćemo ovo zabiti. Lojt, na drugo oku zažmeri, a na ovo gledaj. Kod je gole? Ne, iće tamo. A idemo se mi zaleć tu sad, pa nek ne snimi šta. Da, da. Poza je bitno, već. Poza, poza. Deški, čeo vam je pila? Evo, tu je.